Bajki z podziemia. Dobro večer, dragi gledalci, evo nas opet u bajkama iz podzemlja, ali ja mislim večeras da ćemo neke vrhovne istine da iznesemo ja i moj gost. Moj gost, kako bi počeo priču, zvao me je Jusa, čuveni, koga niko nije smeo da nazove Šiptar, sem nas par, jer mu je to bio samo nadimak, Bulić u Piranu, u Železnik, davne, da kažem, neke 84. 5. 6. više se ni ne sećamo, toliko je toga bilo. Odlazim sa dva drugara, kažem, sin mi pravi malo sranje, kaže, trebali bi da idete da intervenišete, mi kao Pajser ekipa, tada čuvena, najjačeg trija na svetu, što mislimo mi kao, eto, banda koja je bila tada u Beogradu, to su bili Jusa, Čenta i Ljuba, odlazimo tamo na mesto, lupamo neke automate, vučemo za uši neke ljude, tako je počelo. Tako je bilo 80-ih, prenelo se na 90-ih, malo smo pojačali s oružjem, ali tada upoznajem sina od mog prijatelja velikog, koga, eto, ja mislim, pored Čente, Ljube, Zemunca, njega, još par njih koji su bili uz mene, to mi je najžalije što danas taj čovjek nije živ i da nam njegovim životnim iskustvom i ono što smo mi prošli u životu i on dopunjuje znanje, lepša život, čini usluge kakve niko jedan drugome nije činio. Iako su govorili da smo mi samo kriminalna grupa koja upotpunjuje jedne druge, mi mlađi, oni stariji, mi ih tako nikad nisam gledali. Današnji moj gost je Aca Bulić, sin Juse Bulića, legende. Dobroveče, Aco, i dobro mi došao. Mi smo kao braća, prijatelji već, eto, četvrta decenija i ne smatram te kao gostom. Mi smo, eto, kao članovi porodice, život vodi tebe, ajde da kažem, u taj sport i negde drugde, mene, ludaka, na jedno treće ili četvrto mesto, ali uvek smo jedan za drugoga tu. Tačno tako, dobroveče, Kristijane, hvala ti što si me pozvao u emisiju i evo, koristim priliku da i pozdravim gledalce Reta TV-a. Hvala ti, brate. Hvala na najavi. Aktuelnosti, znao sam te da si kao otac, da Jusi da izvučeš rečenicu iz usta je bilo nemoguće. Jednostavno napiše na volanu, pazi se Jusa, ne diraj i niko ne dira auto. Ne treba da preti, ne treba da priča. Bio onako malečan, ali ubitačan. Onda si došao ti, pokupio si ne samo njegov fizički izgled, malo si krupniji i to sve, nego si i njegovu narod pokupio. Da više mudruješ, ćutiš, ušiš u mušu, da više radiš nego da pričaš. I za tebe su govorili da si onaj pas koji ćuti ujedan, a ne onaj koji laje. Kako sebe vidiš ono kad smo bili klinci i kad je sve nekako počelo? Pa dobro, lepo si rekao, drugačije, drugo vreme je bilo, drugačije smo odrasli, učeni smo da ne pričamo, da jednostavno budemo tako tihi i jednostavno delima nekim pričamo, ne da idemo i da se eksponiramo. Takva su vremena bila i ja bi taj deo podelio u neke dve priče, kao jedan je normalan život sa majkom, babom i dedom, a drugi je to tako, Jusa kad dođe pa me onda vodi. Tu sam imao priliku da upoznam sve velikane našeg podzemlja i ljude koji su u ostalom generalno u to vreme i družili. Sećam se kad si došao, možda se ti ne sećaš, bio si jako mlad. Između nas je razlika, kamoli između Jusinih drugara od tvog oca. Kad je Sveto Maraš bio tu, čuveni lanac, pasulj kartije sa kokardom od Ljube Zemunca, pokojnog. Pa je bilo nekako po njegovoj želji tvoga oca da taj lanac ide od druga do druga koji su ga zaista voleli. I jedno vreme je tvoj tata držao, kaže,
toliko dostojanstva, je rekao, ja imam lanac, neću ljubim da nosi, ali ti voliš da se kitiš, meni kaže, evo stavi, pa ja onda stavim. Nažalost, nismo imali ovu tehnologiju da se za čas slikamo i dostavimo te lepe uspomene. Međutim, došao je Cveto Maraš i ti si došao nešto te ukoravo za školu, ono, da li se ti sećaš toga u boji? Bila je terasa onako ispred pizzerije, on te nešto ukoravo, kaže, opet pravi probleme. Kakve si ti probleme imao da te je tata ukoravao kao klinca? Pa znaš šta, ja njegovo breme nosim od rođenja. Evo sad ću ukratko da ti ispričam, već kao mali sam imao neke scene koje su eto tako malo blago rečeni čudne. Naprimjer, kad imao sam 3 godine, caca, moja majka me vodila na aerodrom, njega deportuju za ubistvo iz Austrije za Nemačku, a moj zadatak je bio u tom nekom međuprostoru između granica da mu se zaletim za noge i da ga držim. I tako držeći ga, oni su ga sproveli nisu u Nemačku nego u Jugoslaviju, njega su pustili posle godinu dana, tako da eto, od malena sam učen da ga štitim i da ga branim umjesto on mene. Mislim, brani i on mene štitio, ja ne mogu ti objasnim. Ti si bio svedok te ljubavi i svega toga. Mi su pričali o okicama, čak ne mora da mi kaže da nešto uradim, ja sam bio spreman. Ja sam imao na trenutke osjećaj da mi je on, Ćenta i Čitaković Ćira, kao da su mi otac, jer moj otac je sa 45 godine umro, on je bio njihov prijatelj. Moj otac nosio je tetovažu tvog strica, na rođenog Jusinog brata Muke, koga su zvoli Ćora. Imao je sa jedne strane Ćora, a sa druge Muka. I ja kažem, Ćale, nisi Ćoran, niti je mučan život. Kaže, i mučan i Ćoran. Kaže, 3 godine sam proveo sa Jusinim bratom krevet iznad kreveta u Zabeli. Čuvena noć dugih noževa, gdje je bilo klanje sa Albancima i tako dalje. To su neke priče koje ću ostaviti za kasnije. Meni je važno kako smo, da ovdje čuje narod, jer kažu, Kristijan priča bajke. Ti mene vrlo dobro znaš, tvoj otac pogotovo. Ja se ne libim da kažem i ponos mi je. Bio sam jedan od najvećih vojnika tvog oca. Bio sam spreman da ubijem 10 ljudi najjačih imena u gradu na keca. Da me ne interesuje, ja sam mogu da dobijem Kruševac ili Valjevo. Znači, ja sam bio pravo oružje u rukama takvih ljudi. Ali tvoj otac nikad nije rekao, zarad ovog i ovoga idi tamo upuca ljude, ubijaj ljude. Ko što se kasnije klanovi izrodili, pa verovatno jedan od tih klanova je ubio i tvog oca. Sigurno si sve upravo. Vidi, hrabrost uopšte nije bila neka vrlina koja tebi, to je tebi u prirodi, uopšte to nije sporno. I ja te znam od kad sam dete bio i vidio sam te 1000 puta u situacijama gdje si pokazao da imaš srce i to uopšte nije sporno. Bajke ko bajke, pa dobro, i moj život je bajka. Može tako da se kaže, znači nije to uopšte... Pa što je osporavaju? Što osporavaju prave priče iz našeg života? Da nas umanje? Moje mišljenje je da nisu svi rođeni za to i to je okej i to je ljudski. Misliš da ne razumiju ili ne žele da razumiju ili osporavaju našu istinu? Kako god, imaju pravo šta god. To je njihovo pravo, nismo svi rođeni da budemo lavovi, da budemo heroji i to je sasvim okej, to je u redu. I ne treba se ljutiti na nekog ako nešto ne želi da radi. Ali nekad smo kažnjavali to surovo. Pa dobro, kažem ti, druga su vremena bila, drugačije se gledalo tad. Mislim, porediti one kriminalce i sad ove, to su dva različita sveta. I ti se sam sećaš, oni su svi bili porodični ljudi, svi su bili domci, svi su bili siromašni. Stara škola. Tako je, da. Pare su pravili u inostranstvu, onda dolazili ovdje da ih troše. Imali su ogromnu organizaciju. Evo, ja mogu sad definitivno ti kažem da, na primjer, ovo sa Kosovom nikad ne bi bio problem da su oni ostali živi. Znači, oni su to vreme po Nemačkoj celu emigraciju kontrolisali i to vreme ti, tako nazovi, aj neću da kažem, šiptarski klanov, ali albanskog porekla, ljudi su imali poštovanja prema njima i slušali su šta god da im sugerišu. U jednom prilici
tvoj otac mene sad mogu da slobodno kažem, kaže meni nabavi, idi po sliku, donesi, u pitanju je neki jak albanski ekstremni iridenta, želi država neka da ga skine, ne znam ni koju, kaže, ako te navataju bilo šta, kaže ti, kaže, rekao mi Jusa. Ja kažem, čekaj bre, kako da namestim tebe da si ti meni rekao nekog da ubijem? Da, kaže. Samo ti kaže, pitajte Jusu, nemojte mene da pitajte. Čekaj, znači kad mu uhvaca i policija posle ubistva. I pitaju me bilo što, ja kažem, znate, ja ne mogu da kažem ništa ono, me pitajte Jusu. To ne ide tako. Kaže, slušaj bre, ti mali, što ti ja kažem. Ali meni je to bilo nepojmljivo. Tako mi je nešto rekao i Legija tamo oko pre 2000. godine, da ja kažem za nešto što ja znam u vezi mene i njega, da se ja izvučem za nameštaj kokone droge i kaže, aj ti znamo da to ne može meni da naudi, ja imam 15 puta 40, pa jedna više ili manja, ali ti se izvuci. Ja kažem, čekaj bre, ja cinkarim Legiju da znam nešto tamo, neka lopata, neko nešto, i onda ja te večni cinkaroš, pa ne može da zna opšti narod da ja i ti smo se dogovorili da ja tebe namestim. Je li jedno ili 15 ubistava isti mu dođe k... Ovaj. Ne znam da li se sećaš te priče, posle su neki ljudi osuđivani. Ja sam pomagao Ašaninu, pomagao sam Vesku Vukotiću i toj, ajde da kažem, crnogorskoj liniji momaka da se izvade, jer je Belgija pošto poto htjela da ih stavi na doživotnu robiju. I Andriju Draškovića i Krstu Stanešića su mi spominjeni, i Lakonjića, i Bižića, i ovo i ono. I onda ja kako, ko umre, ja kažem, e pa ja mislim da je ga je on ubio, Bižić, znaš. I onda počeo se smeju Belgijanci, znaš. Pa rekao, šta mene pitate? Pa kaže, ti si bio angažan? Ma jesam. Ali ljudi koji su mene angažali su mrtvi, šta sada? A možete vi mene da osudite što sam teo da ubijem tog iridentu, osudite me. I čao. Ali ovaj, ti si znao sve to i skapirao si tada u to vreme da takvi autoriteti kao tvoj otac drže sve. Bili su uticeni, to je definitivno. I sva ova priča, neka što pričaju da su oni radili za državu, po meni Kiki to ne pije vodu, zato što su oni bili uspešni u tome što radili. Ja čak mislim da je država kaskala za njima i dobijali i jurila neke informacije koje su bile potrebne. Znači, bili su uticajniji u to vreme. Jako je UDBA bila jaka, nije to uopšte sporno, ali na terenu su oni bili uticajniji. Pogotovo što se tiče emigracije koja je bila ogromna u to vreme. Imali su poštovanje i verovatno da ih je služba koristila tako ponekad za neku informaciju ili za nešto da... Ali ne u tom nekom smislu. Ovo što ti pričaš, znam za taj slučaj, spomenuo si velikane srpskog tada podzemlja i sve su to okej momci. Ja verujem, ajde, onda smo imali neke ideale naše beogradske priče, ali verujem da sad svi oni koji su pokojni da sede ovdje s istim stolom da bi mi umirali od smeha, od šali, od smeha. Samo bi nam falio Dača Mutavi da dobroži čovjek. Nema sve njih, evo, i Arkan, i Giška, i Darko, i sve da ih staviš ovdje. Ja se sećam vremena kad su se svi oni družili, svi su bili prijatelji, bilo je vreme, dođe do nekog nesporazuma, izađu napolje, pobiju se. To su bile te čuvene fer tuče kojih je bilo mnogo u gradu, ali posle toga sada i piju piće i normalno se duže. Bilo toliko snažno koskarenja kao danas, kada su napravili između Ranka Rubežića i Giške, najveće neprijatelja bili su drugovi. Nisam te razumio, izvini. Da li je bilo toliko koskarenja kao danas u naše vreme? Ne. Evo, baš ja se sećam, mali sam bio i pitao sam Jusu mog u jednom momentu, čoveče, je li moguće da ti ovako ceo život živiš? Da se ovo non-stop ovako dešava. To je baš otprilike 90. Kažemo, jo, kad se nije bilo ovako. Znači, oni su imali, opet da se vratim na početak, bili domce, prošli taj neki siromašni život, počeli su sa džeparenjem i sa onim šibicama. Bravo, to su... Koliko gotovo danas ružno zvučalo, ali to je živa istina i ja ovdje s tobom pričam istinu, ne pričam nikakve bajke.
Tako da ono, to je, tako je bilo. Tako su se otisnuli, posle i duvale, pljačke i tako dalje. Znači, to je sve nekako... Postepeno, neki bravo, proces raslo. Imalo. Onog momenta kad se pojavila droga, a to su opet, ajde da kažem, neki krajem 80-ih, tada su oni počeli da se vraćaju nazad, tada je počelo cinkaranje, tada je počelo da drug namesti druga, brat brata, ili zbog para, ili zbog interesa. I ti sam znaš da u to vreme nije bilo tako, bilo je... Drugarstvo je stvarno značilo nešto. Financije nisu bile neke vrednosti koje su njih vezivale, već baš ovo što ja i ti pričamo, 30 godina prijateljstva i drugarstva, nema tih financija, nema tih para koje bi mogle to da pogaze. Bravo. Hvala ti, Aco. Da. Idemo kratko na blok reklama i za 5 minuta smo opet tu. Hvala vam. Evo, dragi gledalci, opet smo nazad. Ja sa mojim bratom, drugom prijateljem, Jusinim sinom, Acom Bulićem. Danas ti fudbalerski menadžer, trener, sa tom decom radiš, edukacija. Se vratimo malo na detinjstvo. Pošto kažu Kristijan Laje, trla baba lan, ovo i ono, bila je jedna prilika gde si posredovao između mene i Gagija Nikolića, koji je umešan u, tako kažu, i osuđen je za ubistvo Arkana. On je meni davno predlagao to, međutim ja sam odbio i njega i Batu Trlaju iz Koleta pokojnog, jer sam vidio kako se zlo sprema, koga su sve nanišanili. Jednog momenta kad su mi rekli, ako ti ne možeš da ubiješ Čentu i Jusu, mi ćemo, a ti ubi Arkana, šta ti ja znam, Šijana i ove, ja kažem, ste bre vi ljudi normalni, bre. Donosam sam 300.000 maraka iz Nemačke, odlažu 3,5 godine samice, sad idem da ubijam nekoga neistomišljenika tamo iz podzemlje. Ja tu igru nisam shvatao. Šta se tada zapravo desilo? Šta se desilo u podzemlju da su se svi skoro zavadili i krenulo je sa Skoletom, strane Rafala? Ajmo ovako. Malo pre smo pričali o nekim vremenima kad su bile fair tuče. Koliko se ja sećam, prvo neko štangliranje, aj tako da nazovemo, da se skupi više... Pajser brigada. Pajser brigada, pokojni Đorđe Stanković je dobio batine na nekom trčanju i to je bio prvi primjer. Ja mislim da je to u to vreme, kako se zove... Ko je uradio, misliš li? Da, ko je uradio. Pa ja mislim da je došlo ono, da je to bilo što se... Hvalio nešto za ljubu. Ne. Žorž je isto bio, Žorž je bio legenda i na ruke možda bio najjači. Imao je taj ključin sa Giškom i sa svima. Imao sam prilike kao klinac da ga gledam kako se bio profesionalni bokser. Svano kad udari, to je bilo. Ali on je prvi dobio batine. Reći ti posle kad se budem setio toku emisije tačno ko organizovao. Crnogorac ubijen je na Partizanovom stadionu. Dobro, nebitno. Posle toga se pojavljuje, već kreće Giška sa ekipom i tu već prestaju te fair tuče i počinju da se prave neke ekipice, ajde da kažem, po gradu, da se razdvajaju Arkan na jednu stranu, Giška na drugu, Jusa na treću, Rata, već ne postoji Ljuba, Čenta i tako dalje. Ali opet je ostalo nekako pucaju jedni drugima u nogu, izvini, bravo, to su ti počeci. Prvo kreću tuče, pa onda neka bodanja noževima, pa onda pucanje po nogama i kasnije kreću ti obračuni. Bravo. Znači, ulazimo već u 90. Ovo što ti pričaš je bežanijski klan. Bravo, Bata Trlaja, Mita... Gagi, Pirke. Da, da. Je li tako? Da, pa su krenuli i se obračunavaju sa Koranom Bombašem, sa Divcima, napadali su Zvezdarce. Sve, haos je nešto. Ja sam s Novog Beograda, tu smo odrasli i mogu da ti kažem, u jedno vreme smo se svi družili i sve to bilo normalno. Čak i pre njih su postojali Juka, Zona i tako dalje. Tako. Glasku u Zemunu. Tako da ono... Posle već toga oni dobijaju neke male robije, u zatvore se došiflavaju i kad izlaze na ulicu već to ima
drugi mag, drugačije grupacije, po 50 njih kretanje i tako. Novi Beograd je prvo ono glasio sam za sebe jak, a posle se pročuje u gradu. Na mene su pucali uvek neki sa Novog Beograda. Čusa, Oskar, onda onaj Kova, Franz Langekorc. Brate moj, bili su neuračunljivi. Na žurku u 28. bloku, gde je bombaš postao bombaš, kad je bacio bombu na žurku, ja sam bio 10 minuta pre toga na žurci. Znači, to sam baš stavio tu predsodnju gde je glavna eksplozija bila, mogo sam i da nastradam. Kasnije ću da ga upoznam ovako, onako, on je bio zaratio sa svima. I sa Gagijem, i sa Batom Trlajom, i sa Dimcima, i sa Jocom Amsterdamom. On je stvarno bio bandit težak. Jeste, jeste. Pa ni ja nisam bio dobroćim tom nekom periodu. Da, znam da je bilo koškanje oko toga. Jednostavno, on je umislio da treba da osvoji kao Novi Beograd, kao svoji teritoriju. Kao i većina momaka koji nisu doživjeli ni 20 godina, eto, umislili su da mogu da postanu veliki preko noći i tako su se i ponašali. Knele, Romeo, Đole, Ludi, Mare, Ludi. Bravo, Mare. Da, sve ti kao ovaj... Nažalost, evo sad kad gledamo iz ove percepcije, ocenio bih drugačije. U to vreme su bili opasnost i tako smo ih i doživljavali. Zato što su bili momci neuračunljivi, nisi mogu možda ni da komuniciraš normalno, jer bi ti napravili nešto. Tako da, ali opet sad, kad gledamo s neke vremenske linije, to su sve kratkoročni neki uspesi. Da. Jel on dugoročno gleda, on je legenda. Ja kažem, za dve godine postaneš ime i prezime. Tako je. I onda, brate, pogineš. Tako ili završiš na doživotnoj robiji. Da li je to uspeh kriminala? Pa zato sam i došao da pričam kod tebe. Mislim prvo da te podržim u ovom novom poslu što radiš, a drugo da razjasnimo tu temu kriminala. Da li te dve godine slave vrede jedan život? Ili više života? Presedno nam sve te bre pare. Pa džabe ti i pare i sve ako te nema. Iako si na robiji, evo, prošao si robije koliko i sam naš... Tako je. Jednom sam imao ozbiljan konflikt sa ozbiljnim čovekom koji je danas preozbiljan. Ti si došao i rekao si, znam te, pitbull si. Ideš glavom kroz zid, napašćeš 100 puta jačeg kera. Ali ja kao drug i prijatelj znam te, savjetujem ti da povučeš ručnu. Znam da se nisi uplašio i da nećeš ništa odreagovati onako kako je, ali kao drug, i tada sam prvi put u svom životu poslušao tvoj savjet. Ne zbog straha, nego čisto zato što si mi razumno objasnio da su jedan i jedan dva i da je neko novo vreme došlo u Beogradu. Ja sam među prvima odmah prebacio osigurač sa onog običnog na licnu, prebacio se na automatske. I kad si mi ti rekao on off, ja sam se isključio i rekao sam, stavljam sekiru u zemlju, jer tako mora biti. U doba plemena indijanaca i kauboja, kad kažu zakopavamo ratne sekire, zakopavamo ratne sekire. I dobrobit je bilo i za indijanci i kauboje. A kad su ratovali, jedni i drugi su ginuli i džaba. Da li je ovo doba sada doživjelo da nema više zakopavanja ratnih sekera, da se ide u rado istrbljenja? Drugačija su vremena. Drugačije. Ne želim nikog da podcenjujem, Kiki, stvarno. Ti znaš da sam ja odrastao u tom svetu, hteo, ne hteo, tako se desilo. Imao sam priliku da vidim od velikana do onih najgorih. Tako da, eto, imam jedan primer. Jusa me vodio, možda si imao 5-6 godina, baš namerno da gledam narkomana kako umire, da nikad ne bi ni probao tu drogu. I to su neke jezive scene. Ovo malo pre se pričao, ja mislim o Keki. Da. Da, i nije sporno da spomenem. Jeste, eto, jednostavno ti si bio velikan, tvoje ime se zna i ko si, šta si, na sam spomen tebe kao nekog suparnika, ljudi daju najbolje od sebe da bi te pobedili, što je normalno.
to je bila ta neka situacija, ti si izašao sa neke dugačke robije, ja nisam ni znao, nisi znao, bravo, nisi znao ni šta se dešava. Ja sam rekao za Zemunce, pitam Legiju, ko su seljaci koji ubijaju po Beogradu, kaže, nemoj tako da daješ izjave, bre. Prvo, ja sam sa njima dobar i u kombinaciji, a drugo kaže, ne znaš ljude, kako ne znam, sipo mi benzin na Plavom mostu. I šiptari, i šta je tu sporno? Jer ja omalovažavam čoveka koji je nekad radio na pijaci, a posle... Pa, Sretko Kalinić je bio maratonac, bre. Nije bio niko i ništa, maratonac, drvosečan. Pa ubio 50 ljudi u državi, jebote. I to kako? Molim te ovako. Kažem. Da. Profesionalan si voditelj, da saslušaš do kraja šta će da kažem. Ljubite, i sam znaš da u svetu kriminala nema pravila i da čista čulica najobičnije može da bude i najveći ubica. I to ne u Srbiji, nego bilo gde u svetu. Je li tako? Sve ovo što pričaš, ova imena, sve je to istina. Sve je to istina. I kako ko, zavisi koja ekipa, zavisi koje vreme, individualne su stvari to ko je koliko želeo daleko da ide, da ostvari neki svoj cilj ili da postane moćan ili da postane neki ubica. Jednostavno, po meni, s ove moje tačke gledišta iz tog vremena, ja sam gledao na hiljade koji su se dokazivali. Moj USA je imao autoritet i sam znaš da su svi klinci u to vreme, nazovi klinci, svi mangupi u to vreme dolazili kod njega i po savjet i da popričaju i da... I tako da ja sam ovo, kao i tebe što sam upoznao sam filijalu tad Lepezu hrabrih momaka. Dobro, ti se izdvajaš, mogu odmah da kažem na početku da si mi impresionirao, bio sam mali kad sam te vidio onako i to je baš bilo, sad ćete možda podsjetiti dva, tri dana pred upad na Mažestik, došli ste svi u pizzeriju, čunak ogroman s onim lancijem i ono baš se bio pojao. Ja kažem, čale, ko je ovo? Šta se dešava? Onda se dešava taj Mažestik. Onda ide ona tvoja priča kako te vodio u Nemačku i tako dalje. Moje mišljenje je da on tebe tada teo da skloni par dana, da te dotični ljudi ne bi hvatili. Ipak su oni bili iskusni i namazani. U to vreme ti si bio hrabar. On te sklonio par dana kao vodite nešto da idete da završite. Međutim, ja mislim da te sklonio da... I to mesec i po smo poveli po Belgiji i Nemačkoj. Ne, voleo te, voleo te. I preživao se. Bez dana. Moje mišljenje je da te tad sklonio njih, da su oni tada bili... Rešili. Sjećam se scena je posle i u Erdutu, kad si pobegao iz... Suda. Iz suda. Ja sam tad bio tamo vojnik. I onda se sjećam scene kad su te doveli, kad si bio u Erdutu, onako su... Noge su ti bile povređene i svi ti ljudi su dolazili da te vide. Mijović, Bađa, Bombona. Bravo, bravo. I sad ja onako gradsko dete, znao sam priču, znao sam njihovo mišljenje o tebi i opet situacija je bila takva kakva je. Nalazimo se negde u Hrvatskoj, u nekom ratnom stanju gde život ne vredi jednu cigaru. Ali opet, eto, izvuko si se i sve to treba da... Ispoštovali su me, mada nisam verovao. Ja sam se bojio iskreno da ti kažem u tom momentu jedina nada mi je bio Jusa, moj Legija. Znači, to su bila neka dva autoriteta koja su mogli da te zaštite koliko toliko, mada tu po meni nema. Jusa i Čenta i Čitaković su mi rekli, ne idi u Erdut, ideš tačno u... U gnezdo zmija ili u orlovsko gnezdo. Ja kažem, ja verujem Legije, ne bi me prodao Legija. Kaže, brate, on je kod njih komandant tamo, oni su tamo sve i svi. Vojnici. Slavko Mijović, Bombona, Arkan. Svi oni, tada u to vreme, najjači ne klan. Oni su bili sve i svi, pitali se za sve. Jesu, bez daljnika. Znači, na njih nije mogu da utiče ni Milošević tada da se ne dogovaraju.
Znači, mogli su samo da se dogovore. Niko. I to je bilo vreme, što ti kažeš, kad su oni komunikacijom i razgovorom rešavali jedino one stvari. Niko tu nije mogao da se meša. Ja sam ležao u Arkanovom krevetu. Pisalo je na pločici Arkan, a na drugoj je pisalo Legija. I Legija sa nekim znojnicama i onim njegovim satom na čičak. Važno da je digitrona crni vojni, ono pun blata uvek je ludilo. I ustaje on, kaže, evo, stigli su ovi, zovu me, pa će sada doći, aj budi normalan barem 5 minuta. Sad ja slomljen onako u krevetu, sada budem normalan. Gagije pištoj držim, sudbonosni u rukama, 88-icu CZ, 9-ka duga, i stavio sam jednu bombu, ali ono je parodija. Jer se cele noći Legija vadio iz zolja kumulativne mine i petlo kao da ih pojačava. Ja kažem, jel moraš to ovde da radiš u sobi, da nas digneš u vazduh? Prvo, bangav sam, ne mogu da skočim kroz prozor, nemoj čačkati to. Ali on je takav bio, ne, on je bio profesor Baltazar. I ulaze Slavko Mijović, Bađa, Bombona i Arkan. I Cope, general. Cope, tada. On je bio, kako kažu, kao financijski general. Ovaj. I ulaze unutra i meni Slavko Mijović nije htio da da ruku. Sećam se te scene. Sećam se te scene i znam za probleme koje ste imali ranije. Ali evo, i to ti govori u stvari kakvi su oni bili. To danas ne bi mogao. Da li od ponosa on nije hteo? Nije hteo da mi pruži ruku, ili? Pa ne, ego je tu. Ego je tu, ali opet ti nije naudio, a mogo je. Mogo je. Mogo je. Evo sad pričamo ja i ti da se... Mesto, bravo. Mislim, pucao bi ja. Bravo, svi bi okrenuli glavu. Tri loša razvališu. Pa ne, evo to ti govori razlik između ondašnjih mangupa i sadašnjih mangupa. Sada bi te vjerojatno isekli... Koliko se računala reč bombone, to je fascinantno. Jer spona između mojih roditelja, bombone, Ljube Zemunca i tog celog društva je što je Ljuba Zemunac bio ku mojim roditeljima i Dragan Kosmajac. I sve to bilo nekako old school se poštovalo. Mene su zvali kumče, Arkan je rekao, ko je upjucu Slavka Mijovića, kaže, Kristijan od Kiće, sin, kumče Ljubino, dobar sa Jusom, Čentom. Ali kaže da mu skratimo krila pre nego što poleti, ali ako pretvori se u orlušinu ili u nekog lešinara, mi ćemo da mu skratimo krila. E, to je bilo tada opasno i ti si procenio dobro. Jeste. Dobro, vidi, ja njih znam i pre tog ratišta. I što ti kažeš, dete dok sam bio, oni su se tada bavili kockom ili nekim drugim biznesima, ali uglavnom to bila kocka. Tako da posle tog ratišta već kreću neke druge priče, kreću neki novi ljudi, kreću neke nove finansijske, neću da kažem malverzacije, ali velike pare se pojavljuju posle toga što nije bilo ranije i onda se menja sve. Da li su pare koje su drugi previše želeli, a mislili da će Jusa, Arkan i ostali da im uzmu, ubile Jusu i Arkana? Pa nisu Kiki oni igrali klikere ceo život. Poginuli su zato što su tako živeli. Na kraju krajeva, evo sad kad podučem crtu, pobili su se između sebe, Bog zna zašto. Zbog futbala, zbog nekih interesa, zbog nekih para, zbog nekih ljudi koji uopšte ne žive ovde. Nisu dirali jedni drugima porodice. Nisu napadali žene. Nisu otimali jedni drugima žene. Imali su taj stari kodeks. Ali su išli do kraja što se tiče tijeg borbenog ega. Dobro, rat je donao svoje. Rat je donao taj neki stepenik više gde su oni krenuli da se okreću jedan protiv drugih i da zarad nekih interesa se sukobljavaju. Ti si podneo veliki teret i ja znam šta se sve dešavalo. Kao što i moj sin bio ugrožen zbog mene na jedan način, ali... Sa druge neke strane, vetar je duvao iz Grčke. Tebi je duvao vetar baš dosta iz Crne Gore. Jer tvoj otac je otvoreno zaratio sa crnogorskim opasnim ljudima
i ovaj, ti si bio na meti, ti si okarakterisan kao da si se istripovao na tatino ime, da si ti u stvari tatin i mamin sin i da ne možeš ti da preuzmeš to što je on ostavio iza sebe kao ostavštinu. Što je tu zaista istina? Odlično pitanje. Pa evo, ajde da se vratimo u prošlost. Istina da su Ljusa, Ljubo i Ćenta imali neki problem s nekim Krivokapićem, Crnogorcem koji je škercog novog poreklom. U Beču se desilo to neko ubistvo i ja imam krvnu osvetu od tad. Znači, malo pre sam ti ispričao za scenu na aerodromu, nisam ti ispričao da su me dva put, na primjer, oteli iz obdaništa i kako me on spasio, jedan put se sećam. Za jedno znam, ali za drugo to vidiš, taj drugi put ne znam. A drugi put me je našao, koliko se ja sećam, preko nekih taksista i tako nešto, stavili su mu u nekom parku. Tako da to je bilo živo, nije to bilo. I od tog momenta, iako sam bio mali, ja se dan danas sećam tih scena kao da su juče bile, ostavilo je to neki trag. Pa onda prvi put sam uhapšen u Zemunu na kocki sa Jusom, 7 godina, pa sa 9 u Nani. Tada je bio živio Žamba Cigarin. Jeste, sa evo sam... Dolazili su najveće Kole, je došao što je pucao u ovoga Ljubu Zemunice i tako te. Sad već ulazimo, na primjer, u priče neke, kad počinju Kazina, to su kraj 80-ih i 90-ih, ja sam sa ti Džabo proveo noći i noći. Uja, Dadilja, Trojke, Miša, Luka, Ara, svi su tu igre. Svi su oni dolazili u ta Kazina i Amonijak i Zemuna. Tako je, sećam, ovako kad pogledaš... To je brat od mog kuma Bojovića. Nema kraja, ne znaš ko je opasniji. Svi su bili kao jedinki, kao grupe, strašno opasni. I jednostavno, tako je vreme bilo. S time smo se... nosili. Ja sam onako, evo, baš malo pre se spomenuo Džambu, obožavao sam njega da slušam te njih, oni sede, pa se napije, pa onda odu mi, ostanemo 4-5 ujutru, Jusa kaže, idem kući da spavam, budi u Kazinu tu, ja onda ostanem sa Džambom i tako s nekim kogod da ostane. I onda su mi pričali te priče iz domova, ko je koga tuko, ko je koga izmuo, kako su siromašni bili, kako su deva pravili. Tako da to je... puno nekih utisaka, puno pravih životnih onih priča koje danas, eto, ljudi su zaboravili. I dobro, to je prošlost. Prošlost ne postoji, postoji samo neki doživljaj nas na tu prošlost. A kaži mi, Aco, kad su došla Kazina, tako je. Pogotovo onaj prokleti fair play, on je odnos, po mojoj računici, od 5 do 10 života. Pa je došao ruski car, koji nije hteo da se da od pravih Beograđana i ono što se kaže patriota nekoj drugoj ovaj ekipi. I on je koštao 7-8 života. Istina. I borilo se na svim ovaj frontovima. Ali moglo je sve nekako drugačije da bude, a završilo se tragično. Pa sigurno je moglo. Opet ja ne bi krivio njih. Mislim da je to do države, da su oni to dozvolili da se to tako... dešava, to je njima bilo u interesu. U to vreme i Crnogorci, i Bosanci, i evo sad Kosovari, kako god, Beograd je bio meka za njih. Oni su dolazili preko Studentskog grada i posle 2-3 godine već počeli su da se bave pri nekim kriminalnim radnjama. Tad je počela i droga. Droga nije postojala pre toga. Tako da u to vreme... zahuktalo se. Bravo, zahuktalo se, pojavljaju se hrabri momci koji ne razmišljaju puno, hoće da drže ceo grad. Mi smo tu kao Beograđani imali, kao klinci imali neke naše ideale. Kodekse, branili smo nekako teritoriju. I danas kad pogledamo, eto, možemo da se nasmijemo na sve to, ali smo stvarno živeli to i bili smo spremni sve da uradimo da bi, eto, ajmo na drugi očuvali Beograd. Očuvali Beograd od ali dobro, eto, Beograd je otvoren grad, uvijek bio i ostao, tako da... Hvala vam, idemo malo na reklame, pa se vidimo uskoro opet ovdje u studiju. Dragi moji gledalci, evo nas opet u studiju. Moj gost Aca Bulić, prijatelj, brat, drug, saborac u mnogim pričama. Nadam se da ćemo ova 2-3 dana, koliko nam je potrebno, mikro
stvari iz mora, da izvučemo onoga što znamo i što smo preživjeli. Pre neki dan si mi rekao onako, pa nekako i setno, ali i sa uzdahom. Da li je moguće da smo rekli da ćemo bez pancernih automobila, košulja i obezbeđenja da idemo na mnoga mesta kao što nekada nismo mogli ni da pomislimo, da ne razmišljamo da će neko da nam skine glavu? Jel je to naš uspeh? Ja iskreno, Kiki, mislim da jeste. Evo što sad sedimo, što sedimo ovde i što pričamo ovako i što smo preživjeli, sve što smo preživjeli, ja to smatram uspehom i mislim da to nije slučajno. Kažu bajke, ja sam preživio što sam bio u zatvoru, a ti što si mamin i tatin sin, pa išao si bežao u Londonu. Kad se čujem te priče, meni se zgadi život prosto. Pa dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja mislim da mi ne treba nekom drugom da dokazujemo. Sebi smo davno dokazali ko smo i šta smo i mislim da je to poenta. Šta je svrha života? Zašto smo mi to preživjeli i šta mi sad radimo? To je sad već pitanje. Ako bi nastavili da se bavimo kriminalom ili tako tim nekim stvarima, mislim da je to promašaj. Opet, ako bi uspjeli jedno drugo dete da zaustavimo, da krene tim putem, to je po meni pobjeda. I veliki uspjeh. Bravo. Tako mi da se trudimo da kažemo... Menjamo se. Evo ja, da nam je neko rekao da ćemo da pričamo u emisiji pre 30 godina, eto, šta bi rekao, ti si smešan. E, pa da, oni kažu, ej, šta sad da vidimo ovoga ili onog na TikToku, pa šta normalno? Eto, tu smo da jesmo, tu smo da jesmo, nemamo čega da se stidimo. Život je bio takav kakav je bio. Bože moj, idemo dalje. Jel se kaje za nešto u životu? Ni za što se u životu ne kaje. Ni za što? Ni za što. Bravo, brate. Znači da si radio ono što si hteo i što si smatrao da je u redu. Vidi, evo iz ove neke percepcije što ti kažeš nosio se Mjusino breme, nije to samo on, to je cela filijala, ekipa, imena, bravo, prezimena, to, dužnosti, obaveza prema svima. Ljudi koje sam ja nasledio, eto, nije se desilo ništa. Jednostavno su se svi smirili, svi normalno žive. Nismo nastavili da nam fijamo, nismo nastavili da radimo negativne stvari. Ja sam u jednom momentu stvarno imao toliku moć da sam mogao da okrenem telefon ili bilo šta da kažem. Nekom siguran sam da je armija ljudi bila spremna. Međutim, ja sam negdje unutar sebe znao da je to pogrešno. Jednostavno smo to sve ugasili kako smo ugasili. I dalje postoje poznanstvo i dalje su ti prijatelji, porodično skupljenje. Ali nema nikakvog kriminala. Evo, spomenuo si Keku koji je jako veliki autoritet i postoje stvarno sinonim ne samo za mangupa, nego i za ono što bi se reklo dona. Kada si mi rekao, on je novi momak, poštujete, mene je Keka uvek zvao nadimkom Matori, zato što me je poštovao kao starijeg. I nikada me nije opsovao, ja njega uvredio. Pričali smo najnormalnijim jezikom. Bio je mlađi, jedva da smo ga poznavili i po izgledu i po delima, ali ti si bio taj most koji je rekao, brate, Krile ovakav i znaš ga kao legendu i staro ime, mene si za njega rekao sve najbolje. Jednostavno, nije ni iskra bačena, iako su drugi kuskarili, da se pokrvimo, nikad nije došlo do ničega. Pa eto, taj neki mangupski autoritet smo baš je služio za te stvari. Da se pomiri neko, da se smire dve ekipe, da se spuste tenzije. Eto, tu smo bili. To je uspeo Bombona u zavadi mene, Slavka Mijovića i Arkana. Znači, Arkan koji je rekao da će da napravi paštetu od mene, prihvata mog najboljeg druga iz detinjstva, Legiju, kao komandanta. On isto vrši uticaj nad Arkanom i kaže, Krile je takav, takav i takav. I on jednostavno, kad sam ja iskočio iz suda, rekao, pa ovaj kaže, skače ko ja, isto sam tako pobegao iz sudnice. Aj, dovedi ga u jedan stan i neka ide u Erdut, ja ću da ga sklonim. Pa dobro, to sam teo da ti kažem. Ti si bio pojava. I normalno da te se, pa i mangupi su te se plašili, bez daljnjeg. Osjećali su neku opasnost.
onog momenta kad si ti pokazao da ti nisi opasno za njih, prihvatili su te svi. Da. To je neko moje mišljenje i to je normalno. Ali nikad nisam udario, kažu, što se nisi s nekim jačim zavadio? Pa zato što ta stara škola, old school, nije dozvoljavala bez jake cifre i jakih interesa da izgubimo glavu. Čak ni da se posvađamo, ni uvredimo. Tako. A danas nekako kažu, e, da si se ti zakačio s bilo kim od njih, ti bi poginuo. Pa ko to zna? Ja sam bio spreman da udarim narkana sa 17 godina. Istina, bravo. Goluštravi krimo sa Zvezdare. Tad sam bio mangup na baterije, ali već posle 5, 10 i 20 godina ja sam nešto proživeo i doživeo sam da mi Arkan da 50.000 evra, kao da mi je dao čokoladu i rekao, ovo je za tvog sina, vidi, pomozi mojoj deci i mojoj supruzi bivšoj Natali tamo u Atini. Ja mislim da je to korektno. Ja sam ih gledao stvarno kao svoju decu i kao svoju sestru, njegovu bivšu ženu. I uvijek sam bio tu za njegovu decu. Pa dobro, Arkan je bio nevjerovatan autoritet i sam znaš to. Nije uopšte mi nesporno to. I čim ti je tako neki zadatak dao, znači da je posle svega ipak imao poverenje u tebe. Da. Da, žena i deca su njemu uvek bili, porodica mu bila na ono, visoka na lestvici vrednosti. Jeste. Govorio je, para i dece nikad dosta, ženu ćemo lako da promenimo. Pa, smijao sam se nekada na to, došao sam u priliku, evo, treći brak, treće dete, hvala Bogu, ne mislim ni da stanem tu, ali neki kaže da sam lud i star za takve stvari. I stvarno ovaj život nas je odveo u jednu, ajde da kažem, bazu porodičnu gdje gradimo neke druge zidove, neke druge, da kažem, prilike koje želimo da iskoristimo po stare dane. Bravo. Sad kad smo nekako, ajde, na neki način penzionisani, pa mi mnogo para uši i mnogo me iritiraju ti komentari. Izrodili su se neki stari, prebijeni autoriteti koji lupetaju gluposti. Moje mišljenje je da ne treba da dozvoliš da te komentari sa Facebooka i ostalih društvenih mreža ili ljudi koji nisu iz tog sveta da te dotiču uopšte. A vidim da se puno nervira zbog toga. Zato što sam nekako... Izbaci sebe, smanji sliku, dodaj svjetlost, glas Mickey Mouse-a i oduvaju. Tebi je nekako nasledio si od tvog oca tu liniju da kad neko, da kažem, ajde, da se izrazim verbalno, Kenja o tebi, da on kaže, pusti ga dok me ne dotakne. Ne, bravo, Jusa je bio takav. Ja sam bio prisutan tu 1000 puta. Kad je neko inicirao problem, inicira, vređa, svašta priča, ružno. On je toliko miran bio do momenta dok ne uvrediš porodicu. Znači, moliš... Ko Zoran Robijak koji je bio drug. Eto, bravo. I na kraju, ja sam bio prisutan, moj otac je bio prisutan kad ga izupucao. To hoću da ti kažem. Sad pričaju neke priče u svađi su. Oni su se družili, bro, to su bili drugovi. Robijali zajedno. Da, da. I ja ni jednu ružnu reč nema da kažem. Sve ove mangupe što su malo prespominjali, malo veći, malo niži, nebitno. Sve su to bili ljudi od krvi i mesa i od svakog si imao nešto da naučiš. I svi su bili... Baš onako kako treba da budu. Bravo. Kada su trebali da budu. Kasnije šta se izrodilo, koji su konflikti doneli i smrti i razilaženja i svađe, to su baš drugačije priče i najveće priče koje su promenile genezu kriminala opšte na Balkanu i u Evropi. Jel oni igre koje su igrali, tvoj otac i trio, Ljuba, Čenta, on, pa sa druge strane Crnogorci, Parkan, pa ajde imamo i Bosance, imamo i ovi one. Sve je to nekako drugačije izgledalo za nas klince. Mi smo paljeni tim efektom na nas, taj butterfly efekat, da se protalasamo, pa sam ja doneo te lance, katance, pa sam unakaradio malo tu scenu s onim patikama, Nike-em i šišanjem do glave, pa su me kritikovali i tvoj otac i Arkan i svi, ali nekako je uzelo maha 90-te.
Jeste, pa ne. Evo, ja opet, i ja sam nosio lance, svi smo mi nosili lance. Ja sam ih skinuo onog momenta kad su počeli svi da ih nose. Ja sam ih skinuo sa vrata, vidio sam, na primjer, od tebi, od tako mangupčića, kao što si ti bio mangup, u stvari. Ja sam, na primjer, to dobio onaj kocko, puzme neki prsten, pa mi stavi, pa lanac i tako. Eto, ja sam ih tako dobio i zato sam nosio... Dugo si Čaletov Rolex prste nosio. Jeste. Ja sam dao, bio prvi dan pored njega kad ga je napravio. Mom sinu sam dao i sad ga on nosio. Eto, svaka čast. Da. Kako se to prenese s kolena na kolena. Ja nisam imao tu priliku jer su mi, nažalost, loše žene sve pokupile. Ti si mi mnogo puta u životu pomogao. Kad sam bio na nuli u bankrotu, došao si nesebično, dao mi blindu, dao mi auto, dao mi novac. Za to vreme jak novac, 10.000 dolara, 15.000 evra. Rekao si mi, uradi ovo, uradi ono za sebe, podigni se. Nikada mi nisi okrenuo leđe. Pa zašto bi, Kiki? Moja vrednost je drugačija. Znam te kao dete dok si se probio, pa posle kad si i postao neko i nešto... Jel to bajke? Moj život bajke? Sam ja stvarno bio neki mangup ili sam ja bio ovo što kažu sada, šta ti lažeš, koga ti znaš i ovo i ovo? Opet ti kažem, šta te briga šta oni kažu? Šta te briga? Ima nas koji smo bliski s tobom i koji znamo istinu, evo, nije problem da kažemo javno šta. A ti sam najbolje znaš ko šta si prošao i koliko si to platio i koliko ožiljaka nosiš na telu. Tako da ne vidim razlog zašto bi ti sad dokazivao nekom što se tog sveta tiče. Svi ste žalili kada Krile je opet na robiji i opet u samici i najgori termini i kad opališ 24 godine robije, od toga 18 godina i 8 meseci samica, leda. Kidanje sa stražarima i raznim devijantnim nabeđenim mangupima. I ostaneš čistog obroza, da nisi cinkaroš i ovo, i doživiš da te neko virtualno nazove cinkarošem ili mangupom na baterije. Ipak to boli, Aco. Pa zato što ti dozvoljavaš, Kiki. Ne boli. Realno, ne boli. Ko su oni tebi? Niko i ništa. Uvek će biti. Ne može se u životu da bude savršeno i ne može se u životu bude baš kako ti želiš. Bi bilo moguće da neko od vas imena to meni kaže? Da meni kaže Joca Amsterdam da sam ja cinkaroš? Bitno je ko kaže, ne šta kaže. E, to je. E, to ja stalno objašnjam. Bitno je ko kaže i svi mangupi ovog grada znaju ko si ti. I ja mislim da ti bi stvarno trebalo da staviš tačku na to što te neko... proziva putem društvenih mreža ili video sam neke duele ti zakazuju ili tako nešto. Opet mislim, izvini, mislim da su to tvoji neki unutrašnji strahovi. I da treba da se očistiš, da ih oduvaš što dalje od sebe. Ne strahovi, nego kao ego, kompleksi. Pa bravo, ego, bravo. Ego nas udaljava. Da smo navikli šta me gledaš, ja mu pucam u nogu. Sad to ne mogu. Otišao bi 10 godina na robiju. Tako je. I onda prečutim 5-6 puta uvredu i nakupi mi se. Da. Ali to što ti se skuplja, to je realnost tvojeg života. I onda se pojavljaju ti ljudi. Vidjet ćeš kad sebe budeš očistio, da nemaš problem. Oprosti, pusti ih. I oni će nestati u realnom svetu. To su neke metode koje sam ja koristio. Eto, jednostavno... Fokusira sam na radost življenja, a ne na neke konflikte i na neke... Ma da, evo sad se dešava upravo ovo, zadruga, cimali su tebe, ja sam se tamo pokazao na jedan drugi način, ljudi su me upoznali. Žao mi što nisi ostao, iskreno ti kažem, navio sam da ne napraviš nikakvu glupost i bio sam ubeđen sam bio da ću ovoga puta ostati. E da sam bio bulić karakter, ja bi ostao. A dobro, ti si to što jesi. Ali ja sam golubović karakter, trpim, trpim kao mogu, pokažem da imam živce i onda prsnem i nabad. Mislim da i sam vidiš iz ove pozicije da oni nisu vredni toga. Tako je, brate. Izgubio sam tu mnogo. Mnogo i novca i vremena i svega i truda. Imaš kući i ženu i dete i oni su važni i njih treba da obezbediš. I mislim da to treba ti bude fokus. A likovi koji su tebe isprovocirali, pa okej, šta da kažem, svaka čast svakome, nisi trebao da dozvoliš ovog puta. Ja sam te pratio i sa Željkom kad si potpisivao ugovor i Željko je rekao u jednom momentu, evo sad stvarno mislim da
neće napraviti problem, ali dobro. Nadam se da ćeš dobiti još jednu šansu i da ćeš iskoristiti. Ma da će, Bog, eto, fali mi ta kruna koja mi pripada već iz dva, tri realitija. Najveća kruna koju sam dobio iz tih realitija je sin Konstantin i Kristina kao dobra devojka, dobra majka sada. Aco, to je bilo za večeras. Dobro. Ja najavljujem mojim gledalcima, jer kažu da je gledanost velika, da nas vole i da žele da čuju mnoge priče. Pričat ćemo i o djetinstvu, i o srednjem dobu, i o kasnije, i o našim srećama i nesrećama u životima. I o istinama koje su stvarno istine i nemaju nikakve veze sa bajkama. A naš život je opet nekako bajkovit, jer mi želimo da je bajkovit. Zato sutra te očekujem opet u mom studiju da popričamo, da se družimo. Veoma mi je drago, s ovim se otkazujem, dragi gledalci. Aca Bulić, legenda u svakom smislu, sin jedne najveće legende među, ajde da kažem, što krimosima, što šmekerima ovoga grada. S ovim se odjavljujem, laku noć, prijatno. Tvrdimo, nepobedivi smo i dalje, idemo dalje. Sutra se vidimo sa istim gostom i isto vreme. Hvala vam. Laku noć, prijatno. Bajke iz podzemlja.